Izuzetno sam zadovoljna večerašnjim networkingom. Ja, preduzetnik, je večeras networking ostavio izuzetan utisak na mene. Jako mi je drago što sam imala prilike uživo da slušam iskustva i sam nastanak firme Jela Jagodina. Drago mi je što sam upoznala vlasnike. Utisak koji su na mene ostavili jeste jedan potpuni iskreni i put kojim su oni išli je jedini put kojim će uspjeti dalje i njihova deca da nastave da se bave dalje ovim poslom, a i sama firma da iznese jedan vrlo lep i zdrav odnos i prema zaposlenima, a i za samu budućnost fabrike. Okay.